sam je Toliću, dobar dan. Dobar dan. Danas je utorak, 9. februar. Ovi, da tako kažem, dani ranog proleća asocirali su me na park, na vaše radove, na atmosferu, tako da sam vas pozvao da se ovde vidimo. Došli ste tačno na vreme. I odmah ću prvo da vas pitam, već su radnici vaši počeli nešto da rade? Mi u ovom trenutku vršimo pripremu za nastavak radova. Dakle, obećali smo da ćemo raditi ovaj drugi deo, izdvojili smo sredstva, dakle, opet nekih 10 miliona. Najava je da će februar mesec biti dobar, vidjet ćemo šta se dešava sa vremenom u martu mesecu, ali svakako vrlo brzo ćemo krenuti da planiramo i pripremamo taj prostor da sa prvim lepim danima krenemo izradu staza i sve ono što je projektom predviđeno. Videli smo se sa ljudima iz direkcije, projekat je već kod nas, preračunali šta i koliko trebamo da kupujemo, napravili plan nabavki, već se dakle spremamo da ulazimo u taj novi posao koji dakle, vest je da ovih dana da ste upravo počeli da radite veliki park, ajde da ga tako zovemo. Da tako kažemo, dakle te neke pripremne radove, neke razmeravanja, da kažem, polako se uvodimo u onaj veliki posao koji nas čeka negde, verovatno. Šta je koncept, da zavirimo u projekat, šta će tu biti, onako globalno, nećemo u detalje. Da, pa veliki broj staza treba tu da se uradi, dakle ide uz kanal sve do kraja, odnosno do ulaza one vode, do ulaza u kanal ide jedna staza. Radit ćemo ovu stazu skroz dole do kraja, do bivše klanice. Puno toga u zelenilu, ide dosta rasvete, dakle to su sada reflektori koji od ozdo osvetljavaju gradić, kulu. Puno klupa, dakle nešto kao i ovde, s tim što će se tamo sve raditi u sa ovim peščanim pločama, dakle kocka će samo biti ona bordura šara okolo, dakle te staze će izgledati otprilike kao ova glavna ovde na ovom delu. Neke boračke organizacije su pregovarale za ove biste, šta će s njima raditi? Pa da, tu eto, ispade da već nekoliko meseci... Kao da je to važnije od svega ostalog? Pa dobro, verovatno je važno, kako da ne, ali već nekoliko meseci, možda već i 7-8 koliko je prošlo, imamo problem gde tu bistu postaviti, onda smo dobili rešenje da to bude tamo. Sada se traži neki isprav kada to opet bude ovde, pa ćemo eto videti, to ovih dana bi trebalo najzad da se reši, jer nije namera da, znate da sam ja navodno bio okrivljen za skranavljenje. Oni su jedva čekali, da? Nije to namera, već je eto ta malo birokratska procedura neka da se dogovori gde. Da se vratim velikom parku, tako ćemo ga zvati. Opština je poslala projekat u okviru prekogranične saradnje na konkursu, tako da ima izgleda da se i ceo gradić uradi na sasvim drugačiji način. Da, da, i to bi bilo lepo, to ćemo znati tokom... Pa bi se uklopilo ambijent. Tako je, tokom ove godine će si to znati da li je taj projekat prošao. Obećanja su da je to navodno sigurno, ali nikad se ne zna, sačekat ćemo da prođe taj konkurs, a mi svakako sve ovo oko gradića radimo u ovoj godini, kažem, krećemo što pre, pa... Snimio sam kanal... Da, nekad do septembra završimo. Da, kanal je čist, svaka čast. Kanal je odličan, baš je čist, lepo, eto, ja, pravo da vam kažem, nisam očekivao da će se to tako lepo ponašati i da bude čista voda, tako da, eto, za sad to rešenje stoji, ništa ne fali, nema smeća, voda ipak otiče i lepo. Popularni Jabučilo čeka umetnika Momčilova, on je rekao negde u martu, aprilu će doći. Pa tako nekako u proleće, dakle tu negde aprila, početkom maja bi trebalo da... On će nastaviti radove. Da dođe gospodin Mojsilovi da oblikuje ovaj kamen, da vidimo šta će to da izađe i da ispadne iz njegovog umetničkog nadahnuća. U ovih nekoliko meseci kako je ovaj park urađen, da li ste imali neke tehničke probleme, jeste nešto popravljali, jeste vam nešto lomili i šta još planirate tu onako da osim održavanja? Pa ne mnogo, nije bilo nekih problema, ljudi ipak to paze. Bio je tu po neki šraf nešto zafalilo, ali nije to tako opasno. Jedna kanta je bila bačena u kanal, ali ajde do veće radosti. Nije bilo ničega krupnijeg i neka tako i ostane. Dakle, lep prostor kad bude i onaj tamo, to će biti
biti prelepo i neka ga ljudi čuvaju. Mi, pored toga, imamo i naše ostale aktivnosti, dakle, idu tu ove javne nabavke, krenuli smo sa raspisivanjem, pa onda ide onih 30 dana, pa sva ta procedura koja dugo traje, pa smo već krenuli, dakle, raspisali smo i za kontejnere, i za onaj skip, i za autocisternu. Moje sledeće pitanje je iz drugih oblasti, šta? Da, tako da, eto, ima se. Javne nabavke za? Javne nabavke, dakle, za kontejnere, opet ćemo stotina kontejnera nabaviti. To je taj kontinuitet stalni, ona kombinovana mašina, onaj skip, nova autocisterna, dakle, to nam je važno, pošto procedura dugo traje, pranje ulica mi krećemo, mada mi sad kad je lepo vreme operemo neke naše ulice koje su najprometnije, ali se svakako kreće negde u maju, pa gledamo to bude što pre, da u maju već imamo te mašine i da možemo da ih već u ovoj sezoni koristimo. Hoće li skoro radna jedinica Zelenilo krenuti, parkovi i ostalo, kad mu je vreme? Da, oni su krenuli, dakle, rade ovo orezivanje, sada je lepo vreme za orezivanje ovih stabala, tu su negde u glavnim ulicama, u centru. U dogovoru smo sa direkcijom koja treba da sređuje nekoliko ulica, dakle, Srpskih vladara, Jevrejsku ulicu, Save Kovačevića i još neke. I da ih pratite tu? To se radi potpuna rekonstrukcija, dakle, i trotoari, i sklanjuju se ovi drvoredi, i sade se nove sadnice. Mahom su tu oni pajavci koji nisu nekog dobrog kvaliteta, tako da u dogovoru sa njima mi već planiramo te aktivnosti, dakle, vade se ta stara stabla, sada je nova, rade se korseti, imamo taj novi mobilijar opet za nekih milion dinara, neke žardinjere i one lepe kante za smeće, tako da ćemo te ulice malo ulepšati zajedno sa direkcijom. Ako je pamćenje dobro služi, vi ste ovde uložili preko 10 miliona, tu ne računam, na radnike, radne časove i tako dalje. Koliko planirate u velikom parku? Pa otprilike opet taj iznos, pa ćemo vidjeti koliko se može, ali otprilike bi trebalo da završimo taj prostor kao i ovo ovde, dakle, da sredimo zelene površine, da uradimo izgleda te staze, da kupimo te klupe, rasvetu, i taj iznos bi trebalo da zadovolji te potrebe. Gospodine Toliću, prvi put se viđemo u parku u ovoj godini, neka bude sa srećom, za neki dan ćemo početi preko kanala tamo. Da, tako je, pratit ćemo i to zbog javnosti, da ljudi imaju uvid u to šta mi radimo i koliko radimo. I da svoj odnos prema gradu i prema svemu onome što radite ipak nekako bude bolje. Ja verujem da kad vide svu tu našu muku, onu mesečnu, nekoliko meseci, koliko smo to radili, 5-6 meseci, da kad vide tu muku, da će ipak zbog toga makar poštovati ono što se na kraju... Ja sam poslao SMS poruku, sliku, iščupali su tamo dve ove... Da, kod toplane, jeste, to ćemo ovih dana opet zasaditi naše, da sadimo, a eto, nekom je zatrebalo, bolje da se obratio nama pa da vidimo da mu damo te sadnice nego da opet sadimo, ali svakako ćemo to vratiti, ne treba to da se radi, ali ja, pre smo pomenuli, mislim da ćemo u okviru one akcije naše, ulepšeno naš grad, deliti te sadnice, ne u nekom ogromnom broju, ali nekih... Neka čekaju, nemoj da čupaju. Pa bolje da dođu do nas, da se prijave, nekih 200-300 sadnica ćemo sigurno deliti u okviru te akcije, pa eto šansa da se do tih sadnica dođe, da nam ne skidaju ove sa već uređenih površina. Gospodine Toliću, ja vam želim da budete uspešni koliko prošle godine, ali sam ubeđen da ćete biti i bolji. Pa ja se nadam, dakle, mi imamo lepe planove, sve to negde zapisano, da li ćemo to pretočiti u zbilju i u stvarnost, vidjet ćemo, ali ja verujem da hoćemo. Imamo dovoljno para, opet smo imali dobit 15 miliona, dakle, ništa nas ne sprečava da to uradimo kao što je zapisano. Neka je sa srećom. Hvala.